Neyse. Saçma bir dakika ne slush'u tavayı. Yok tabii tamam değil lan. Neto dragi lan şimdi. Türkiye telefonu hiç bozuyorum. To su projekti nije vrijedno ponoviti. Tako da... Ne mogu gore. Ne mogu ovaj, da ne mogu. Malo se spala. Da. Da, hodao sam na izložbi, nije bilo, kad smo svi bili, nije bilo puno ljudi. I bili su naše prijateljice, jedna i druga, i eto, vidjeli smo drugi dio makedonske zajednice. Izložba je bila lijepa i što je najveća stvar, eto, ovom se fakat nisam nadao. Da bi... Pozdravili smo Tošinjog bratića. Da, ovo fakat. Za mene je to veliki dio iznenađenja i stvarno... To je nešto lijepo da sam uspio. I napravili smo par fotki s njim i vidjeli našeg sina i sve. I tak, i još jedna stvar, vidio sam si frenda koji je s nama bio na stalno proslavama i tim okupljenima za to što projevsko, ali eto, što i on sam kaže, i predsjednica godine ide, sve to ide, sve to jasno, ali on je uvijek mlad, kako god da okrenem, tako da je to, eto, mi idemo kod bake, na Budućnici baka nas je bila, zapravo moja mama nas je pozvala i eto tako da je to, eto malo smo napravili fotkica i toga svega. Mama ti danas bio naša Budenica. Da. U 6.20 se prirodio. Evo, čuli ja tu. Da. On nas je digao 6, a Budenica je išla pola 7. Tako da, eto. Dobro, tu nema sad tramvaja, pa onda mogu. Tu nema sad tramvaja, jel voze autobusi. Sve su linije dirane, osim 4 i 7. Tako da će se sad ja tu prebaciti. Eto, moja supruga bi mogla s moje desne strane. I tako da, eto. Eto, vječno sam malo spokirali na bukli, spokirali u policiju. Yes. Pa nisam da A čuj, pa neću baš preko sranjega. Viš. Tako da. Koji pogoj vodiš? Ja na hibrid. Ja na hibrid. Znači, moram biti mješavina. Jel, tvoj auto kad ne mreš, onda ga nemaš na kaj gurat. Jedino na sajelu. Znaš, ali moraš si jedino kuku nabavit. Eto. Pa da, pa šta? Eto vidjet ćemo da tramvaj se moze autobuse. Da, ali po trgu tu su ukinuti za sada, pa ćemo se mi vratit gore. Evo mi se vraćamo lagano gore. Pa da znam supruga na koji pogon moze. Jasno. Ja vodim draga na pogon. Da li je elektrika ili... Ja sam hibrid. Mješavina. Struje i nafte.
Tako da, eto. Sutra je 11. Da. Tako da. Ovaj. 12. A 14. je... Čekaj, kad imam goljak? 13. 30, ja imam 30. To je utorak. To je utorak. Sreda. 30 je sreda, utorak je 12. Da. Tako da, eto. Čekaj da malo. Koronom kadar. Tako, eto, bila nam je lijepa na im. Stvarno je bila je. Došli do ove spotove se vrtili. I došli su dva. Pa ima reći jedna skupina. Koja je malo u život svirala. I jedan predivan momak. Koji je, baš sam rekao i suprozi. A i steli sam rekao. Lik ima skoro. To će to glas, skoro. Tako da, ono, u nekih, u 60 sekundi sam skoro vidio pred sobom Tošu. I stvarno bilo mi je prelijepo i to sve, tako da je. Tako da je to. Onda je hladno. Dobro, mi smo sad iz topog i daš u kamini. Da. Ljubav, pa ti juriš. Pa ti meni baš udaraš lice. Čekaj, ti ljubi sam malo. Eto je. Malo smo navrstili kameru. I to je. Tako da. Eto. Drago mi je da sam vam poznao od prošeta. Rođaka. Eto i drago mi je postavljena. Lijepa izložba. No gledaj vam je da vidjeli kupa. Eto vidiš. Kak sam nam, kak te tvojim suprug sudija progovorim. Tad se slobodno možeš pohvaliti. Slobodno. Eto, ti si kak sam veli. Bila odmah do Toše. Kad gledaš ovako da nije, da se nije to desilo što se desilo, da bi ti bi bila ono, brite. Tako da. Mama peče bučnicu. Pa ćemo hvatiti na bučnicu. Pa ćemo riješiti to i kako. Ako će morali ostati kod nje, pa neko se. Ako ne neki ide s vama, meni mali ne smije te gore. Tako da. Nećemo ništa. Da. Ako bude sama rekla, nek malac ostane do sutra, prek sutra ujutra. Kaže, meni bi bilo dobro malo će se te videe pobrstati i pobaciti u kanal. Ne, ne, da bar imaš 2-3 dana mir, da možeš u miru staviti i stanu. Pa nije, meni on ne smeta, znaš. Jedina mi... Nije oko kablova da ne pomoći. Ne, nije meni kablova i meni nisu problem. Meni je problem što on jada ide na strujište po zelo. Ne, ti kažem, na strujište, on je kablo tamo u sobi. Da. To mi je. Dva dana imaš vina da staviš par 1-10 vina, a koliko imaš da možeš. Moram vidjeti.
Pa sutra ću odvesti onaj stari kabel aparat na reciklažnu. Dobro. Da i njega riješim. Bacim za okolica, ali... I sad vidiš... Sad vidiš kako je da je... Jedna je to, ono je kaj ti, koliko se kave trošila, evo vidiš da postoji kave aparat, ti možeš po jednoj, ajmo tako reći, napraviti više. Pa, sad kada mi njaka. Kužiš? Da. Sad moram, znači što hoćeš imati, koliko šalica hoćeš. Znači maksimum ili minimum. Da. Mislim da ti najmanje 4 šalice, kava za 4 osobe, ili za 4... Ali znaš šta ću ja sa tebi iskrati? Kako između između 8, 6 zapravo, 6 do 8. Ne, 6 je polovica, 6 šalica. Ne znam, ja recimo prema tim jesim stvarima, ne znam, ja sam imao ono tipa reći. Nekakvu dilemu, to je nekvalitetno, to je ovo, to je ono, kužiš, a to sve zavisi i od proizvođača i od svega. Znači, pa je to da... Zato, da... Joj, toliko sad s tim, tom pred izbore, tom kampanjom, gdje imaju vas, oni su svi isti. Oni svi isto pričaju. Naš gradonačelnik je svašta obećava i jedan šta je šta je napravio. Tako da... A čuj. Tako, da. Peći nanovno. Ha? Kažem mi reku, peći nanovno. Da. Kad se radi se će tako da ne probudeš staro manje. Je, je. Eto, ljudi. Tako, da. Gledaj, posti. Nije danas jako dobro. Nije danas jako dobro. Pa je. Ja. I ko za... Ajmo tako reći. Bojao sam se laptopa i projektora. Bojao sam se one vitrine. I nije. Nijedan put nijedno nije dotakao. Nijedno nije dotakao. Ne znam što on dođe bi mi. Kad bi naprijed sam računao, jako teško raditi. Ove, onda bi možda trebali... Prijedno sam računala da mi je. Je. Samo onaj mamin laptop je već... Pa znam. ...dao svoje. A cena laptopa i kompjutera ti je ista. Pa znam. Kožiš? Samo što se dešava kod kompjutera, to da ti možeš uvijek ima dva dodatna harda, mislim možeš i na laptopu, ali onda na laptopu imaš jedan USB manjak. Znači, a ovo imaš, ja se spustim u računalo, izvučim si dodatni hard van i boli me briga.
Ma znaš kaj će ja tebi reći? Reći će ti to da mi imamo manjak prostora. Eto, to će ti reći. Zašto ti kažem za ovaj? Nama treba pohitno nekakav veći stančić, gdje bi on sebe mogao. A ovo, tu nemaš ništa. Ono kaj ti kažeš, mi smo svi skoro u jednoj sobi jesti. Kad gledaš, u jednoj sobi. Znači, a niti nekog balkona imaš, niti ništa. Tako da on. Tako da, ono. Stavno ćeš nešto čezi kod da. Da. Da teče mi, što god da opraviš. I to nema, u tom stanu nemaš ništa projekte. Kod da napraviš? Da ćeš i prvo li popišati. Tako. Ima da staviš, da imaš prinos na računalo veliko. Ali, je. Da staviš na stol, opet nemaš šta. Ma dobro, da, ali kompjuter kao kompjuter puno ne zauzima. Kad gledaš, od Božića se stan, ona ima 47 i ima i sve, i veliki stol, i balkon veliki, i veliku sobu, i boravak, i kuhinju, i kupaonu veliku. Kužiš, kad sad to gledaš? Pa dobro, to je zgrada, to je... Ma znam da... To je nova zgrada, to ne možeš... Ali kad gledaš, skoro tu su dimenzije stanova, i kad... Da. Kužiš? To me se radi. To je... Ali prije godinu za jednu dvošanu, dvotrošanu obitelj. Za više ne. Da. Dvošanu najbolji po mogućnosti. Pa je, kažem. Trošana je već malo umre glave. Da. Prevelika. Da. Da. I to ti onda to, ne možeš drugačije. Pa ne možeš. Ali kad gledaš, nema sad biti realni, kad gledaš ta naša ulica, kod tebe, to su sve male zgradice. Možda ima onaj, ona strana desna, možda su malo veći stanovi. Možda. Ili kuće, kako god hoćeš ti to nazvati. Znaš. Ali naša strana je komis. Pa nema ni ovaj svetljice na pomaže stalno, ne znam koliko. Samo što je kod njega, ne znam, kod njega je to sve drugačije. On ima onaj veliki balkon, veliki boravak, ja ne znam. Ili je neko od svojih bio toliko škrt, pa je on, ajde ja idem graditi samo da neka imam, ne znam mi se, ili za koga ću ja to graditi, ja ne znam. Kožiš? Tak da ono. Tako da, o tome se radi. Ono mi trebao stan kao kod moje mame, da on ima kam se okrenuti, sve kad gledaš, mislim, malo mi glupo to uspoređivati, malo mi to glupo uspoređivati, ali kad gledaš sad u tu izložbu, pa tamo je veći prostor nego kod nas doma. I to bi za malu dušu, evo.
Možda malo mu fali da ima svoju sobu, pa da mu se u red. Da, njega sad nisu ni kapovi, ni laptop zanimao, kad je imao prostora. Da. On kad nas nema prostora, onda ga zanima. Znači on njega tako nije ni zanimljiv, nego nema kut sa krenu. Da. To je to, da. Onda uđe u prvu rupu na koji najde. On dosta da, ono. Da. On valjda misli ono, ko da ovaj... Da. To da mu sa stolom zatvaramo nekakav vrat, da ima još prostora iz. Uđiš. Da. To je jedno to u njegovoj glavi i onda to tako. To je to. On se u svaku rupu zavuče zato što nema prostora. Tako je. A nekretnine se kužiš brutalno skupe, da bi ti kupila, ne znam, 70 kvadrata, maks. A niko ti neće sa rudiju kupiti. Eto ti Matije koji je prodao i ne znam šta. Gdje je kuća skoro, ajmo reći, ganc nova i dobio je šta. Dobro, ima svoje sreće, pa je ima kod bake. Ali šta bi oni da nemaju? Znači ti za te pare, što su oni dobili, nemaš ništa. Možeš kupiti, ajmo reći, 45 kvadrata, ako možeš. Ako je ono jedan stan u Sesvetama, što je Mirjana Mikolec promovirala, 47 kvadrata, ili koliko, za 92.000 evo. Uđiš, a to ti je najbolje, oni sad svuđe u te stanove trpaju, dobro, drvarnica ti treba, daleko od toga. Ali kaj će ti recimo parking? Dobro, možeš recimo se dogovoriti sa susjedom pa ti da neku siću za mjesto. Ali kad gledaš, ti plaćaš u kupnju stana sve. To je problem. Onda ti glupo nekom i prepusti svoje mjesto kad si ga skupo platio. Pa nije glupo, nego daš mu da ne znam, ajmo reći 30-40 eura mjesečno i gledaj, plati se, ali kad gledaš kaj. A ovo gdje smo mi sad kod tebe, to je, mislim, to. Ovaj, kužiš kad gledaš, je da je to nekako, to je malo i to. Pa opet gledaš u svom, ali opet kad gledaš, ti recimo ne možeš u tu rupu nikoga pozvat, nemaš prostora, nemaš ništa. Užiš? Hajde sad pozovi kuma i kumu i mog ujka i ujnje. Da, četvero ljudi. I gotovo, ti si gotovo. Plus nas dva i to je šestero i gotovo, nema. Da, i mali, sedam. I kaj ćeš reći, oj, kuma, oprosti, moram ići pišat ove celone, u slovce. Znaš, to su ti, kod tebe je stan građen, tako da je to, recimo, poslovna obitelj, da dođe rade od 8 do 5, da se doma skuhaju nešto, i da prespavaju, i da doma. Znaš. A ovo kod mene je već strogi centar grada. I to kad bi se recimo cijela kuća, isto ne znam da što ovi moji sad opet rade probleme sa tim krećenjem stubišta. Ali dobro. To kad bi se recimo sredilo, lepo. Tako da ono. Tako da, ono, ne znam. Juhu, jutra bi ja dobio. A to veliki youtuber, oni dobiju i sponzorski stan i svašno nešto. Da. Tako da, ono. Ništa ne bi dobio. Ne bi dobio samo jednu veću sobu. Da.
Ali niš ne bi dobro. Ne bi niš pravno. Ili bi ja bi kuhinju dirala, okratila bi si sobu. Ako bi... Ništa se nije shvatiti. To se ne može niš baš ništa. Baš ništa. Ti jedino kaj možeš, ono kaj smo mi napravili, obnovili smo sad. Ali sada ti nešto tu trebaš napraviti, ne možeš. Znaš. To... Mi je zapravo onako umirovljenike. Da. Da. Mjesto. Imaju bliže bolnice, koliko da. Hoćeš. Da, da. Blizu im je Rebro, blizu im je Jardanovac. Sve im je blizu što se tiče bolnice i... Da, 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 da. To je tako, da. Ajde, kod mene moj stan je malo bolji. Ajmo tako reći, mali bimo moj. Na moju sobu ili nešto, ali na kraju da gledaš, da sad gledaš jednu stvar, da čak da se izda, da se pregradi ta soba, da se ulazi i drugačiji, recimo da ja budnem iz kuhinje vrata, da ovaj tu dio zatvorim, mali opet samo, mali bi dobio s one strane, sobu i kupovnu. A recimo mi bi dobili s ove strane kroz kuhinju da bubnem vrata, kuhinju, pretobije kupovnu i sobu. Ili još bolje. Ha. Da se kuhinja... Ne, možeš. Kad bi se mala kuhinja prene... Prene... Aha, to za svoj stan. Da, za moj. Kad bi se kuhinja prebacila u malu sobu, gdje je nekad djelačarna kuhinja. Znaš. A za tvoj tu to se ne isplati zbog me ništa. Znaš, to... To je tako. Okej. Okay. A i recimo, ta kuća je trebala možda biti malo i povišena. A ne ono kad ti neko prolazi, da ti doslovce gleda u tagu. Ono, doslovce ti ono neko... Da ti vidi u kakvom je rasulu spao. Da ovo, da ono, ne biti. Da ono, kad budemo da Božić radile kolače, a, pa vidite kolače radili. U zlovcu se sve vidi. Ili spusti trolete, što tu niko ne vidi. Ja sam se čak o onim trakama razmišlja. Da je nalijepit na staklo, da se vidi van, a da se ne vidi unutra. Samo pita gdje tog ima i ko to postavlja. I to nalijepit, i gotovo. Kameru metli sa vanjske strane, kupili smo i gotovo. Jedino to razmišljam. I gotovo. Lako da ono. Ne znam šta bi čovjek... Šta bi čovjek... Ti mi stanke sad je skup kujarac. Tako da se ne vreš prošli baš ono. Pa trebaš dobri 20 godina štedi da bi nešto... Da što? Pa za stanku. Da. Pa ne moraš. Ili kredit dignu pa ga 20 godina tuče. Da. Ma to je glup. Grad ima koliko praznih stanova, daj spusti cijenu. Daj spusti cijenu. Spusti malo te novogradnje. Ja sam prvi kupac koji bi kupio. Da, to je to.
ja ne mogu prodati, ja teško mogu prodati ovo sve gore, svoj stan. Da šobu, tisne šobu i nek da pare, gotovo. I nek se ona gomba. Ja nisam gore, ni misle baš. Nek se ona gomba. Njoj bi pukli živci i gotovo. Ona misli da je najlakše ono što je dolje ona obnavljala. To je to, kad ti kreneš cijelu nekretninu obnavljati. Protu potres, ovo ono, gubi živci. Pa ti dođe majitor, pa ti zajebe vodu. Pa dođe majitor, pa ti ropne ovo. Pa ti dođe majitor, pa ti napravi ovo. Pa ti dođe majitor, pa ti napravi ovo. Čekaj malo. Znaš, to... Pusti ti to. S majstorima ti trebaš znati. S majstorima ti trebaš znati. To ko si zna sam napraviti kod, kod Đuro, to je super. Đuro si je samo pozvao majstore kad je trebalo ovo bolje prikopčati. Znači, samo da puste plin i to. Ali on je sam sebi, on je sve u kući apartmane sredio sam. Provukao WC cijeli, vodovod, struju, ovo ono. On je to sve sam sebi napravio. A ovo kad ti, kad ti vedeno od majstora, pa ti dođe majstor, pa ti... Pa znam, on je podivjela s majstorima. Pa da. Tako da on... Pa nikak se držati više od nekog... Od... Pa ne možeš ti. Gle, za majstore treba biti. Tako da, da se mora biti ujedinjeni. Znaš, ali ti sa majstorim... Sa majstorim ne to, to i to, ali za majstora treba biti neki muški. Koji se malo strese kad dođe. Onda nema mila lala. Sad ćeš vidjet kad dođe kuhinja sa ujom i kad dođe majstorim. On kad bude na gledu neće... Iskusan u tome, on je radio u industriju radnje, on zna kako treba. Pa naravno. Sa ljudima. On, on kad... je vodio ljude, zapravo on je... Je, on je bio, da, on je bio. On je bio faca i splaca, znaš. Kako bi rekli nadzorni, vodite smjene, recimo. Svega, da, svega. Svega. Tamo nije bilo. Tamo nije bilo. Čekaj, to bi u današnjem rangu bilo voditelj cijelog voznog parka. Pa svega. On je bio voditelj, on je znao sve ko, u koju kupovnu, kakva ploča se treba ići. Koja pipa, koji prozor, koja kuhinja, koja ovo. Samo kako da je to gradnje bilo lakše graditi. Jer su oni na, u firmi napravili i sve samo dovezli kupovnu i umontirali. Samo spustili. A danas ima ovih gelitera, pa te pocarape, pa te ovo, pa te ono. A što je? To je veliki problem. Da. Gledajte, ljudi, što ja vam kažem, mi ćemo tu zatvarati lagano naš video. Bilo nam je lijepo se družiti s vama, snimili smo puno toga, vidjeli ste i... Tako, a onda ćemo vidjeti šta će biti drugo po redu. Za sad smo doma dva dana kraj. E onda supruga ide na duhovanje. Ja idem na goljakovanje. E onda imamo, ili prije imamo ovu ženskicu. Pa, ovo kaj sam prvo rekao. Vidjet ćete sve, videa ima dosta i... Tako da, šta drugo je? I ovo je. Tako da, eto. Ajmo, uzmi pali. I tako, tako da, eto, bilo. Za današnji video je to što? Da, za današnji. Kaj je zapiše? Odkad noći? Da. 30.000. Onda, onda piše, piše. Eto. Da. Eto, draga je rekla da komentirate, lajkajte,
dijelite videe dalje i molit ću lijepo kulturu na našem kanalu. Tako da, eto. Naravno, ono ostaje i dalje, znači svaki 10. dan, jedan video. Isključuju se komentari i to je to. Tako da bi mi svoje privatne stvari zaštitili, jer eto, ima ljudi koji se... Eto. Da, jer ima ljudi koji se ne znaju kulturu. Eto ga, Ljubike, dođi da mi fotkicu riješimo. Eto, ugodan ostatak dana vam želimo. Tako je.